Dakle, nalazimo se ispred memorijala logora Topovske šupe. Ova spomen ploča svečano je otvorena januara 2006. godine. Ubrzo nakon toga ona je oskrnavljena. Ja, nažalost, ne znam kada je obnovljena ploča, možda će gospodin Neće, koji je tu sa nama, koji je autor idejnog rešenja, kazati nešto o tome kada je ova ploča ponovno obnovljena. Zanimljivo je da je, barem sam tako našao u medijima i u literaturi, da je 1994. godine greškom na zidu nekadašnjih tramvajskih šupa, odnosno objekta nama poznatog kao depo u Bulevaru Revolucije, dakle, 1994. godine greškom je postavljena jedna tabla koja obaveštava da je u tom objektu navodno postavio nekakav logor. Ta tabla je uklonjena tek negde, ako se ne varam, 2007. godine. Ono što se takođe može pročitati i čuti u medijima jeste eventualna sudbina ovih ovdje objekata. Naime, ovaj prostor je u vlasništvu kompanije Delta. Koliko se moglo pročitati i čuti u medijima, ta kompanija namerava da poruši ove objekte i da na tom prostoru podigne najveći tržni centar na Balkanu. Iskreno nadam se da do toga neće doći, jer bi to zaista bilo nedopustivo. Naprosto, ogrešili bi se i o prošlost ovog grada i o žrtve ovog logora i naprosto o zdrav razum. Mi smo 2003-2004. krenuli sa ovim lokalitetom. Mi smo imali tu sreću da razgovaramo sa ljudima čiji su rođaci stradali ovde i oni su za vreme dok je bio logor dolazili, donosili su im osnovne stvari što je bilo dozvoljeno doneti i razgovarali su sa zatvorenicima, odnosno zatočenicima. Po jednoj verziji, to je gospodin Moritz Levi, ona mi je pričao, ovde su bile, ovaj zid je praktično nastavke ovog objekta i tu su bili smešteni konji, tu su bile štap. I po njegovoj priči i to je pripadalo, odnosno i tu su bili zatvoreni ljudi koji su bili dovedeni, beogradski Jevrij baš, jer on je od Beograda bio. A po drugoj nekoj istoričarima i po nekoj dokumentaciji, ovo nije pripadalo. Tako da mi nemamo baš, ne možemo da kažemo čvrsto jeste ili nije. U svakom slučaju, mi smo to počeli, kažem, neke 2003-2004. godine i imali smo ogroman otpor i od vlasti i od javnih radnika, tako da je to, mi smo baš onako probijali led. Prvo su, malo pre spomenuo Milan, ploča jeste bila postavljena, ali ne na depo u Bulevaru, nego na tramvajskom depovu ovde, preko puta. I kad je se ustanovilo da je greška, jer mi nismo bili konsultovani, onda je bio blam, sad kako skinuti ploču i reći, ne, nije bio tu logor, bio ova. I on je u tišini, mislim 2003. skinuta ta ploča, u tišini bez mnogo buke. I mi smo iskoristili jednu priliku kada je predsednik bio gospodin Koštunica i tako ispričali smo mu da bi bio jako dobar politički poen za njega ako bi on otkrio ovu ploču i on je to prihvatio. I mi smo, zahvaljujući gospodinu Peroviću koji je bio predsednik Skupštine grada, član DSS-a, nekako smogli snage, našli pare i na brzinu ovo uradili. To je bila 2006. godina i naravno, pošto sam ja bio obećao predsedniku Koštunici da će se pojaviti, stvarno smo metli na sajt Evropskog jevrejstva i on je godinu, ja mislim da još dan danas stoji kako otkriva ovu ploču. Nekad se mora čovjek služiti svim i svačim, ne bili uspeli da uradimo ono što mi smatramo poštenim i što mi smatramo da je naša obaveza. Tu je pred nama i gospodin Tatić i mi smo godinama zajedno probamo da
makar na neki način obeležimo staro sajmište i to je vrlo jedna, moram da kažem, čudna stvar, ajde da ne upotrebim neku goru reč, da ni posle 70 godina jedna jedina reč ne postoji na starom sajmištu, da je to bio jevrijski logor gde su ubijani 6800 žene i deca, uglavnom iz Banata i Beograda. Naravno, stradili su i Romi i malo pre me neko kritikova da je ovo tipično jevrijska, jevrijski motiv, a da su ovde stradali i Romi. Na ploči piše da su stradali i Romi. Mi smo imali, u momentu kad smo probali da kreiramo neko rešenje, imali smo dogovore s Romima, ali nismo uspeli da ih nateramo da daju neko svoje rešenje. Odustalo se od toga i onda smo mi evo, istakli naše, jer mi smatramo da bi da je ovo sasvim prepoznatljivo i smatramo da bi trebalo na svim stratištima gde su Jevreji stradili da stoji ovakva jedna ploča. Malo pre je govoreno o našim prijateljima i komšijama koji trpe teror od skinheadsa ili nekih drugih. Mi odavno govorimo da je neonacizam u porastu i da aktuelna vlast ne preduzima, da ne da ne kažem ništa, ali ne angažuje se dovoljno da to zaustavi. Pojava neonacizma je, mladi ljudi to ne znaju, ona nikad ne grune od jedan puta, ona polako raste, kad dostigne kritičan moment, onda više niko ne može da je zaustavi. Mi smo vrlo blizu da sa tim flertovanjem sa neonacizmom izgubimo kontrolu i da sutra postanemo jedna od crnih tačaka u Evropi, kao što je sada Mađarska, koja potpuno neskriveno i bez ikakvog srama i stida oslobađa ratnog zločinca, a da na to naše vlasti ne reaguju ni jednom notom. Ja kao građanin Srbije imam pravo da očekujem od moje vlade da reaguje na takvu jednu pojavu, jer taj čovek je evidentno pobio veliki broj Srba, pre svega Srba, Jevreja i Roma u Raci u Novom Sadu. Mi smo dostavili imena ulica, brojeve kuća, imena ljudi koji su stradali, imena ulice i kuća gde je on bio zadužen da sprovede takozvano čišćenje terena. To sve nije bilo dovoljno, izgleda da ovde kod nas jedino da žrtve žive pa da oni svedoče, onda bi možda bilo to dovoljno. Nažalost, govoreno ovde i o, Milan je spomenuo, pokušaj rehabilitacije kvislinških vođa i onih koji su upravljali Srbijom u tom periodu. Postoji očigledan razlog da današnja Srbija želi da to gurne pod tepih i da na određen način opravda tu kvislinšku vladu. Međutim, dokumenta su nedvosmisleno govore suprotno. Dokumenta govore da su aktivno učestvovali u ubijanju Srba, Jevreja i Roma. Prema tome, Nedić možda je nekom bio srpska majka, ali ogroman broj Srba je baš u tom periodu stradao samo zato što se nije dopadao gospodinu Nediću i njegovom ministarskom savjetu. Htela sam još jednu stvar da vas pitam, pošto je znači, vlasništvo čitave autokomande, Delta kompanija. Yes. Da li vi imate neku komunikaciju sa njima, da li ste komunicirali sa njima kada ste pravili ovaj memorijal? Kako su njihovi planovi, mislim, kako će ovaj memorijal da opstane u tim njihovim planovima? Gospodin Mišković je postao vlasnik ovoga pošto je urađena ploča. I mi smo imali dva sastanka sa njegovim arhitektima. Naravno, njemu nije bilo teško, ne on lično, ali ljudi koje je on delegirao, nije im bilo teško da obećaju da će oni napraviti još mnogo lepše spomenik i na drugom mestu i tako dalje. Na drugom mestu? Da, jer on ne zna sad kako će projekat izgledati. Ali u okviru tog projekta negde će se naći zgodno mesto gde će on napraviti velelepan spomenik. Mi smo se naravno zahvalili, ja smo ga zamolili da ovo ne dira. Ukoliko vlasnik, odnosno Delta kompanija, odluči da ukloni ove ovde objekte. Da su neki bili deo logora, na koji način će ono što nazivamo javnost, između ostalog i jevrijska opština, na koji način mislite da bi mogli da reagujemo?
Jevrejska opština to je već nagovestila. Mi smo razgovarali sa Zavodom za zaštitu spomenika, sa gospođom Fulgosi, i mi ćemo tražiti da se uradi projekat zaštite, jer to je istorijsko-kulturno dobro i po našim zakonima, bar za nas smrtnike koji važe, to ne bi smelo da se uradi. Ali ako ne budemo naišli na sagovornike u gradskim vlastima, naravno ćemo internacionalizovati to i sigurno ćemo dovesti sve koga god budemo mogli da snimi ovo i da o tome se govori glasno, jer nema drugog načina da se to uradi. Mislim da je problem i oko Starog sajmišta. Ja mislim da će se gospodin Tatić složiti sa mnom da je Staro sajmište najskuplja građevinska parcela danas u Beogradu i da je to jedan od razloga što se ne pristupa obeležavanju tog mesta kao jednog od stratišta. Naravno, mi smo svi protiv toga da to bude neki monumentalni spomenik, ali trebalo bi ga obeležiti tako da to postane trag i da tu se smesti centralna biblioteka i centralni arhiv i prostor za izučavanje i prostor za javne časove i na kraju kraja okrugle stolove gde bi, jer verujte, masa Beograđana, ja njih ne krivim ni u kom slučaju, oni i ne znaju ni šta je bilo, ni gde se nalazi Staro sajmište u smislu lokaliteta iz Drugog svetskog rata.